Dakle, do pre 2,5 minuta otprilike nisam znao u kojoj ću ulozi tačno biti večeras. Dakle, da li ću biti neka vrsta sagovornika ili ću usput i da moderiram, tako da smo tu dilemu rešili. Dakle, ja ću večeras biti neka vrsta neobičnog moderatora. Pokušat ću da isharmonizujem ovaj razgovor sa Milenom, ali ću dopustiti sebi da u jedno, dva, tri navrata uzmem reč, jer da ponovim jedan motiv koji Milena već zna. Od kako je objavljena ova knjiga, izgovorio sam dosta krupnih reči, ali nisam imao dovoljno ni vremena, ni prostora da te krupne reči obrazložim, tako da sam zahvalan Valjevu, Valjevcima, Violeti, što su mi pružili tu priliku da pored Beograda pokušam te krupne reči da opravdam pred publikom. Toliko meni. Milena, ja smo se dogovorili, dakle, da ćemo, ona voli da pročita deo iz svoje knjige, tako da ćemo da kombinujemo razgovor sa čitanjem knjige. Moje prvo pitanje Mileni jeste, naime, ona je nekoliko puta već kazala da je ovu knjigu dugo pisala. Deca nisu prevelika knjiga, posebno ako znamo da su pisana u formi poeme. Ali ovu knjigu ti si jako dugo pisala, nekoliko si puta to kazala. Zbog čega je to trajalo tako dugo? Zbog nečije izjave, možda je to bila i tvoja, da je to se čita u dahu i da je pisano na dah, onda uvek se kod ljudi koji, to ne mora da budu ni ljudi koji se ne razumeju u književnost, nego prosto nisu iz te profesije, ili da nešto što izgleda da je pisano u dahu, onda sad traže da kažeš koliko sad to trajalo, jer mesec dana ili pola godine. I pošto sam ja onako, što jedna žena koja voli da odgovori krajnje konkretno i bukvalno, onda ja kažem pa nije to baš pisano u dahu. Ima stvari koje sam ja pisala u dahu i to je bilo na početku moje karijere, kada je to bio neki zapravo vapaj mladog čoveka, kad si imao 25-27 godina. Mislim da posle određenog vremena to više nije ni moguće, a nije ni dobro. Jer ono što ti ne možeš da uradiš sa svojim prvobitnim krikom, moraš da uradiš posle sa nekim znanjem, veštinom, a na tome onda mora dugo da se radi. Tako da ja ne verujem mnogo, ne mogu da kažem da sumnjam u pisce, jer to je sada, kako mogu da sumnjam, to mora čovjek da bude tu sa njima, da im drži sveću, da bi znao tačno kako i šta rade. Ali ja prosto iz svog iskustva ne verujem mnogo posle 30 i neke godine da postoji ta vrsta velike spontanosti i brzog pisanja, osim ako je potrebno, stvar je naručena, pa onda vi morate da napišete, jer vam je plaćeno, to je neka druga priča. Znači, ja sam pisala toliko dugo, jedno 5-6 godina, zato što sam imala da radim druge stvari za to vreme. Možda bi završila da 3 godine ovu knjigu, nego dobijala sam razne narudžbine i potpisivala razne ugovore. Moramo od nečega da živim. I onda kad god sam imala priliku, ja sam se vraćala ovome i to je, čim tako je knjiga lepo prošla i nagrađena je, to nije očito, niti je mana, ali tu kao da se slilo 5-6 priča koje sam ja u jednom trenutku počela. Znači, to se posle određenog vremena ujedinilo. I to je isto jedan od razloga zašto sam to tako dugo radila, da bi uskladila sve te, ajde da kažem, tu reč, mada narative koje sam bila započela. A da li ti misliš da je život pisca konstitutivan za njegovo delo? Evo šta hoću da kažem. Ovde ima ljudi koji su, siguran sam, pročitali tvoju knjigu, ima i oni koji nisu pročitali tvoju knjigu. Da li ti misliš da oni koji bi znali nešto o tvome životu mogu bolje da razumiju knjigu ili naprosto život pisca uopšte nije bitan za to što čitamo? Ako smem da dodam samo, ja dolazim iz one filozofsko-književno-teorijske škole koja kaže da život pisca apsolutno nije bitan
za njegovo delo. Mi o Aristotelu danas ne znamo ništa. Ne znamo čak recimo da li je Homer uopšte postojao, da li je bio živo biće, ili je to legenda, priča, skup rapsoda. Ono što imamo i što znamo jeste njegovo delo. S druge strane, ima onih ljudi koji veruju da je život pisca konstitutivan za njegovo delo, odnosno što više znamo o piscu, više ćemo i bolje razumeti njegovo delo. Šta ti misliš o tome? Da li je život pisca konstitutivan? Ja se potpuno slažem sa tobom. U potpunosti se slažem sa tobom. Mislim da život pisca apsolutno nema nikakve veze sa njegovim. Mislim da život pisca nema veze sa njegovim delom i da to treba potpuno razdvojiti. E sad, kada ja razmišljam o književnosti, mene su u mladom dobu dosta zarazili romantičari Šturm und Dragovci, a naročito jedna, da kažem, pop kultura koja se na to nadovezala. Znači, to je ova priča, ima toga i u deci, da je život umetničko delo i da... I u tom smislu, kod određene vrste ljubitelja umetničkih disciplina ili možda sveštenika umetničkih disciplina, tako da nazovem, znači razvajam to od samih stvaraoca, postoji izvesno divljenje sa kao životima i događajima samih tih stvaralaca, koje nema veze sa trivijom, nego prosto ti, da samo poentiram, znači najsavršeniji izraz svega toga može da se nađe kod Nabokova u esejima ili kod Cvajga. To je već nešto gde se baviš životom pisca, to je zapravo se baviš epohom. Pa sad, na primer, epoha Napoleona je uticala na Stendala, Flobera, Balzaka, pa se onda Cvajg bavi sa tim kako je to sve uticalo, pa sad se bavi njihovim biografskim podacima. I to je već nešto što nadilazi ovo o čemu ti pričaš, nije konstitutivno. Ne, nego se zapravo priča o težištu epohe. E, to je ono što je mene zanimalo, naravno zanimalo me kada su u pitanju ovi iskeženi pisci koji su grabili život, kao što od Jean Genet do Kasadija. Ali to je sada druga vrsta interesovanja, ali u suštini sam to uvek posmatrala krajnje fenomenološki. Znači, nisam, onog trenutka kad bih uzela da čitam bilo koji od tih romana, čitava ova perspektiva težišta epohe i samih tih biografija, gde se suštinski pisac, ima i fantastičnih eseja o Dickensu, Dostojevskom, nije to sad, nego se uzela Napoleona, bio mi je zgodan prosto da iskaže misao. Znači, tu se pisac postavlja fenomenološki kao jedan od svojih likova. Znači, to je ta vrhunska eseistika koju sam ja pratila. Verovatno ima i pored ove dvojice još nešto divno napisano tu temu, ali ja prosto nisam čitala i ne znam. To me zanima. A to da se sad neko uzme neku knjigu i da lovi po, ne znam, po jendecima, kakve to veze ima sa životom pisca, da li je on... To je krajnje, čak ne ni trivialno, nego je jalovo, pošto je u pitanju fikcija. Onog trenutka kada je nešto literatura, kada nije, ne znam, psihodrama ili nešto što ne spada u književnost i nije, prosto prebacuje rampu, tiče se još nekog drugoga, ne samo pisca, delatnika i njegovih prijatelja i porodice, to je fikcija onda. To je jedna perspektiva koja je zapravo univerzalna. Prema tome, apsolutno se slažem s tobom, to nema nikakve veze i ne treba dovoditi u vezu. Naravno, mene to sad sve zabavlja kad mi je zabavno, kad mi je dosadno nije. Vezano za knjigu deca, znači, tu su se sad imala ja razne dogodovštine, jer to na toj strani, jer to Đurđina ili Žika, ja kažem, ja onda kažem, neću ti kažem, i tako, to su sad zabavno. Oni koji prepoznaju neke likove, prepoznaju, pa ti pitaju, prepoznaju, na svu sreću, ja nemam ni Facebook, ni Twitter, tako da to baš dosta treba da stigne do mene, i to je meni uglavnom potresno, dirljivo i zabavno, pošto uključilo čitav jedan svet koji uopšte nije čitao do sada moje knjige, pa me to kao, ja se nešto našalim na tu temu i nisam uvređena, znači nemam sad kao jao, jao, šta me sad ti to pitaš.
u krajnjoj liniji ako mi je neko zaista blizak, kažem, nije Đurđina, nego je Žaklina, i tako završim tu priču. Znači, nemam, na ovako ozbiljnom mestu pred publikom ja mogu reći šta mislim o tome, ali takozvanim civilima koji su uzeli to da čitaju i u suštini traže sebe po tim hodnicima sećanja, to nema veze sa književnošću, ja ću rado odgovoriti, i to na način na koji mislim da se njima sviđa. Zašto ih ja ne bi malo utešila u tim nekim sredovečnim godinama? Ova reč, ove dve reči, težište epohije, su dosta krupne reči. Međutim, svako ko je pročitao knjigu i svako ko je nešto čuo o knjizi, zna da su deca jedna, iz određene perspektive, duboko, najdublje moguće lična priča. Dakle, s jedne strane, tebe zanima težište epohije. S druge strane, ti ispisuješ jednu duboko ličnu priču, ili, ne moramo čak reći da je ovo lična priča, iza ove priče stoji jedno ja, koje se zove Milena. Da li je to ova Milena koja sedi pored mene ili neka druga, to uopšte nije važno, ali je važno da iza ovog teksta stoji jedno jako ja. S druge strane, kažeš ti težište epohije. Da li ti veruješ da si uspela da pomiriš te dve strane? Recimo, bilo je nekih komentara koji su decu razumeli kao priču o jednom nestalom dobu, o jednoj nestaloj epohi, o jednoj zemlji koje više nema. Dakle, kako miriš te dve krupne reči, težište epohe, sa ovako duboko jednom, sa jednom pričom koja je tako duboko uronjena u ja? Ja to suštini ne mirim, nego sam to shvatila tek naknadno. Znači, ja sam vrlo smisleno i vešto te svoje linije i narative ujedinila i onda sam samo gledala ritam, metrika, stih, kompozicija, da li je sve jasno, i to sam onda nekoliko puta čitala, pa odleži, pa onda ja to sređem. Tek kasnije mi je postalo jasno, i to kroz, ne mogu da kažem teoriju, nego... Naprimer, ako čovek uzme u okviru, na primer, jednog određenog stila, ajde da kažemo naturalizma, ovo sad nema veze sa ovim, i do kraja jednu situaciju opiše, neminovno će doći do toga da bljesne spoznaja. Znači, ja sam to primetila, na primer, čak i kod izrazito darovitih studenta koji rade vežbu, koji mogu biti veoma sirovi i da nemaju još uvek nikakve te mehanizme koji su vrlo opasni, naročito u mladom dobu, te trikove, pokrivalice i tako, nego on ili ona, nije bitno, sad sednu i kao aha, dobro, i sad do kraja napišu neku scenu. U tom trenutku se desi, znači bez artikulacije, bez veštine i bez namere, što sam naravno ja imala, da dođe do bljeska spoznaje o određenom, pa to može biti klasa, soj, epoha, patologija, tema, ideja, znači sad možemo da ređemo razne te, to se tada desi. Znači, samo ako si ti otišao, sad ta reč zvuči bombastično do kraja, ali ja nemam prosto bolju reč, ako si iscrpeo, uzeo jedan određeni predmet i sa svih strana ga osvetlio, onda neminovno dođe do toga da mogu različiti ti neki polovi da se približe i da se krupne različitosti pomire. Mislim, to se verovatno dešavalo dosta puta u literaturi. Ja prosto sad ne mogu da se setim, niti ću nepristojno da ja sad dajem neke primere vezano za da poredim sa mojom knjigom i tako. Znači, šta je babi milo. Nego, ali mislim da, nadam se, sam odgovorila na pitanje. Jeste, pa to je neka vrsta slagalice, koliko da, sam ja shvatio, da. U činu samog slaganja nešto se događa. Ok, dao bih sada reč sebi, a zamoliću Milenu, dakle, za ova 2-3 minuta, koliko bih rekao nešto što mi se čini jako važnim, a na fonu ovoga što je do sada rečeno, pronađeš nešto što bi možda pročitala. Hoću. U sledećem navratu. A meni je strašno važno da na ovom mestu kažem nešto što mi se čini da na ovim prostorima i na ovom jeziku vrlo malo pisaca
postiže. Kada kažem ovom jeziku, namerno ne kažem srpski jezik, jer je ovaj jezik širi od srpskog jezika. Dakle, malo pisaca zapravo, čini mi se, uspeva da postigne ono što se naziva istinom u književnosti, istinom u literaturi. E pa Milena Marković i kroz svoje pesme, i kroz svoje drame, a možda ponajviše kroz ovaj roman, uspeva da postigne istinu u književnosti. E, ali šta je zapravo istina u književnosti? Onaj model istine kojim svi mi manipulišemo ili rukujemo, jeste onaj model istine koji ćemo pronaći, recimo, na sudu. Šta sudija hoće da utvrdi? Hoće da utvrdi istinu. Kakvu istinu? Pa istinu činjeničnu. Istinu između onoga što svedok kaže i onoga što se desilo u takozvanoj realnosti. Ono što je svedok rekao je s jedne strane, ono što se događa u samoj realnosti je sa druge strane. Međutim, kada pitamo šta se zaista dogodilo, upadamo u jedan paradoks koji sudija ne može drugačije da reši, osim da pozove više svedoka. Jer kako su govorili još stari Rimljani, testis unus, testis nullus. Jedan svedok ko ni jedan. Dakle, da bismo saznali tu sudsku istinu, da bismo spoznali ovu istinu kojom svi manipulišemo, rukujemo, o kojoj svi govorimo, potrebno je više perspektiva da bismo videli šta se to događa u stvarnosti. Milena Marković, međutim, nema nikakve svedoke. Milena Marković ima samo svoj jezik. I samo u tom jeziku ona može da ponudi nekakvu istinu i tim istim činom pisanja da je odbrani. Jer niko neće doći sa strane, nikakvi kritičari, nikakvi komentatori, dobronamerni ili zlonamerni, koji će reći, o da, ovo je istina, jer će doći neko drugi pa će reći, ne, ovo nije istina. I s tim se Milena već i tekako od kad je dobila Ninovu nagradu naročito suočava. Ali kakva je to istina koja samu sebe dokazuje i drži? E, to je ona istina koja računa na odnos između elemenata pisanja. Ona istina koja računa na odnos između rečenica. A Milena Marković je odabrala ovaj način, nesvakidašnji način, da ne saopšti istinu, to je glupo. Znate, istinu saopštavaju Bog, Vučić, tako neke ličnosti obskurne. Dakle, oni saopštavaju istinu. Milena Marković ne saopštava istinu. Ona ide istini u susret, pa šta god da se desi. Dakle, odnos između rečenica, odnos između elemenata jezika utvrđuje istinu u samoj književnosti. Milena Marković nema vremena da priča gluposti i nema vremena da zaobilazi istinu ili laž ili bilo šta drugo, jer njene rečenice su kratke. Svaka rečenica drži samu sebe. Ovde nema objašnjenja kao u velikim romanima velikih pisaca, Tolstoja. Pazite, Tolstoj kad se raspiše, kad krene, Faulkner krene pa šest stranica vozi jednu rečenicu. Ima vremena za sve. Može da nas laže da bi došlo do istine. Može da nas zavodi, može da nas ljuti, može da nam radi šta god hoće. Milena Marković to ne radi. Njena rečenica nije duga ni čitav red. Ako padne jedna rečenica, pašće sve ostale rečenice kao domine, kao onoj igri domina. E pa ljudi, ispisati ovih 200 stranica, a da ni jedna domina se ne uzdrma, pa ja ne znam šta je to drugo ako ne velika književnost koja svedoči o sopstvenoj istini, a da tu istinu istovremeno nije moguće uzdrmati drugačije do istom takvom istinom. Ali da bi se istina ove knjige uzdrmala, kritičar mora da bude đavolski vešt i đavolski lucidan, a takav se do sada, barem na ovom jeziku, nije pojavio, ako smem reći, neće se ni pojaviti. Izvoli. Onjušim publiku pre nego što ću da čitam. Tako da sam imala stakato čitanje, znači čitala sam više kratkih delova, imali smo jednu temperamentnu sagovornicu koja tu sedela, a sada, Ivane, ja ću verovatno pročitati, kako da kažem, dve, a možda tri
onako komadeške, jer to u redu. Znači, sad ću dugo da čitam, pa ko živ ko mrtav, ovo je jedna ozbiljna publika, vidim da će da trpi. Da. Da. I inače, pošto smo pisali o tome, pričali o tome koliko smo, koliko sam pisala, ovo je prvi deo knjige i njega sam prvo napisala i čitala sam ga, pa, ne, dosta godina pre nego što sam izdala knjigu, to je evo jedna trivija zanimljiva i onda su me svi pitali kaći, a nisam završila. U staroj zgradi u centru grada čuvala me tatina sestra kad sam bila jako mala, pa bi na krov išla stepenicama da sušimo veš. Iz lavora prstićima pružam tetki veš. Košulje se nadimaju pod brzim oblacima i vetrom, hiljade i hiljade prozora svojim očima sjakti. Kad siđemo u stan, pojašćemo nešto lepo. Tetka je šaputala, gledala devojkama u šolju i pričala kako je nisu dali za jednog što je se sviđa u selu, nego za teču inženjera. Pre toga je radila u Beogradu kod bogate rodbine i sva što su radili i govorili pred njom kao da ne postoji. Tetka je govorila, više od jednog muškarca da ima devojka, to ti je već javna kuća. Pred smrt kad me je poznala, oči su je bile blage i svetle, radovala se što sam došla. I ja ću je tamo pozdraviti i ljubiti moju milu tetku, nisam je dovoljno ljubila, morala sam da žurim negde. Obdanište je bilo strašno, rekli su da moram da idem jer svi moraju da rade i uče. I niko neće biti kod kuće. Obdanište je bilo pored moje zgrade i ja sam odlazila do ograde kad su nas vodili napolje i gledala sam. Svi su bili kod kuće i mama je lupila šerpom i sestra je gledala kroz prozor i otac je pušio cigaretu na prozoru, brat je došao, popeo se stepenicama, ušao u zgradu da ide kući, samo ja ne mogu. Onda mi je kaznila vaspitačica što se penjem na ogradu. Isto tamo u jaslicama, kad bi neko zgrešio, svi bi dobili lančano po guzici, svaki dan sam plakala. Mama je rekla, sine, moraš da znaš da ne mogu svi da te vole. To je bio veliki trenutak, ne samo da me ne vole svi, nego me niko ne voli, to sam tada shvatila, dok sam i gledala kako su svi kod kuće, a ja sam tu pored mala i sama. U selo se išlo svakog petka, stisnuti nas troje sa punim bešikama jer nema stajanja, a oni ispred se dodaju termosom kafe i puše stalno cigarete. I tata stalno pušta volan jer viče i mora sa dve ruke i nogama da se pomaže dok viče. Njega niko ne razume i mi nemamo milosti. Jednom mu je volan ostao u rukama, to je bilo iznad kanjona, što ga nije sprečilo da stane posle nekog vremena, natera nas sve da izađemo iz kola, porađemo se ispred ambisa i gledamo u divan tanki most uskočio nad modrom vodom. A kad se vraćamo sa sela, gajbice su na kolenima. Nema šta da kupujemo na pijaci i da naše propada, sveže neprskano. A na selu, baba je umrla pre nego što sam se rodila. Govori mi da ličim na nju, ona je dosta ružna. Ne čak ni ružna, nego neugledna, što je gore. I onda je teda, tatin tata, doveo nerotkinju, što su iz dve kuće izbacili, a nju sam morala da zove majka. I stalno je držala hranu pod katancem, a mama je sekirom kidala katanac da ja jedem sir. Tata je vrlo malo jeo to što se na selu čuva, govori se da je to zbog toga što je jednom sreo velikog pacovog kaci za kupus. A deda je imao šećer koji nije lečio, pa mu je bila trula noga i nije spavao u kući nego ispred kuće pod strehom. Udalj malo, udalj malo. Lep čovek sa trulom nogom i mnogo pametan, ali ja se toga ne sećam, mnogo sam bila mala. Sećam se smrada i tužnih plavih očiju koje niko nije nasledio. To selo imalo je strašan bunar jedan ispred kuće i drugi još strašniji iza navlije pokriven samo trulim daskama. I tu si morao da paziš da ne upadneš, a pre svega da ne upadnu ovce. A njih si morao da paziš da ne odu u detelinu, jer onda puknu i umru. Ali kad prođeš bunar i namiriš ovce, pokupiš šljive i okruniš kukuruz, sipaš pomije svinjama i jedeš i ljubiš tu što moraš da je zoveš majka, a ona te svaki put ljubi u usta, ti odeš na livadu. A tamo na livadi na sjajnoj, kad nema ljudi, ovaca ni krava, svaki cvet ima svoje ime. Na cvećem tamno, opako, snažno drveće. Pa dalje jaruga strana duboka, topole tu su bile i kad legneš ispod njih nebo ti ujede srce lepotom, a onda krišom odeš u obor da stiskaš jagance jariće, tele ne smeš da diraš jer je krava strašna, male životinje i njihova mala srca što kucaju, toplo rukama i želja da ih stisneš i zadaviš i poljubiš, i njihovi zubi, kljunovi i jezici, topli, hrapavi, oštri, male životinje što se otibaju, neka ti se puštala i tu baš nisi htela da držiš. A dalje od livade, kad prođeš breskve i jabuke, sa belim cvatom. Nekad smo samo išli da vidimo kako cveta. Deda je javio da puca led da probija cveće. Idemo da vidimo. Dalje je bilo mrkog drveća, hrasta i oraha. Tu je bio zamak.
U zamku ja sam zanosna i čekam njega da dođe. On ima oči plave nad mene, kosu crnu, beloput je jaše konja, bijeska belim kurjačkim zubima, ne, on je plav, rumen, velikih usana gazi preko livade, smeši se. On je smeđi, drzak, tanak, kosa duga viori, ne, to je Isus, na koga gledam žudnim očima. Još dosta imam do žene, a samo o tome mislim. Posle hrasta i oraha kukuruzi počinju, nema im kraja, veći su od mene. Klipovi imaju ogromne kose zlatne i rujne, to je tvrđava već, jedna grad jedan, to su princeze silne zatočene, nežne, besramne grčke boginje Amazonke, vile i veštice, to sam sve ja kad jednom budem lepa, kad izađe ona baba iz mene. Onda se čuje, neko se šunja, lišće se cepa, to je crni pas. On je strašan, beži, sakri se, pokiduje lanac. Ujutru treba ustati iz perina i dugo čujem zvuk lanca koji se vuče po tek osušenom blatu i zapinje za korenje. Veliki roditelji imaju strašno spretne ruke, iz tih ruku izlazi hrana i čista odeća, oni viče, voze, deru kože i peku rakiju, začula sam ukla srca top od konja, mrku krv. Mene divnu kukuruzu sa gustom zlatnom kosom, samo da budem sama, da ih ne gledam, tu porodicu, taj žvakački, derački soj, da me ne vređaju. Wow. Opet za one koji nisu pročitali knjigu, u knjizi nema znakova interpunkcije ili... Da budem precizan, postoji jedan znak interpunkcije na kraju, tačka. Direktno pitanje, Mileni, kako da kažem, ti si čitanjem već u izvesnom smislu odgovorila na moje pitanje, ali ću ga izreći svejedno. Gde su se deli znaci interpunkcije? Zašto ih nema? Zareze i tačke, pa sam ih izbacila, pa sam ih opet vratila i onda sam ih opet izbacila. I to čak nisam razmišljala kao sada ću ja nešto da dobit ću Ninovu nagradu, pa će sad o tome da se priča. Znala sam ja, ne prenemažem se da je to što sam ja napisala tačno gde i kako stoji, nego... Jednostavno, ja imam jedne te, jedan muziku, moje pevanje ima dosta veze sa samom suštinom muzike, znači ne, to je unutrašnji glas. I prosto su mi smetali zarezi i tačke kad ja to u sebi krenem da mumlam, nemam bolju reč. Nije to bukvalno da ne... smetali su mi zarezi, nije im tu mesto. Jednostavno, nema zamaha sa zarezima, to koji je meni bio potreban, gde u suštini je stvar krajnje sam se potrudila da bude organska i da ima jednu to je trebalo izvesti, da ima jednu stihijsku prirodnu komponentu, znači krene pa stane, popne se, onda onako ode u ponor, pa onda malo žubori i tako, znači na taj način sam radila i tu jednostavno zarezima nije bilo mesto ni tačkama, sem na kraju. Da, ali ovo je vrlo zanimljivo što kažeš, jer upravo pisci tim načinima, odnosno znacima interpunkcije, postižu to što ti kažeš, krenu pa stanu. Zarez, tačka, zarez, tačka. A Boga mi nema ni velikog slova, ja moram da kažem. A nema ni velikog slova, a nema ni velikog... Kada čitaš, a ne slušam te prvi put, čitaš uvek na isti način, jer verovatno moraš tako da čitaš. Da li je ovo čitanje naglas, da li se poklapa sa tim mumlanjem? Uglavnom se poklapa, da. Uglavnom se poklapa s tim što... Ja određene stvari ne čitam nikad. Znači, inače, ne samo vezano za decu, nego i ranije ja sam baš čitala puno svoju poeziju i to sam čitala, i znaš, po klubovima, pa to se otprilike bude kao koncert, ljudi piju, puše, izađu, vrate se, dobacuju, onako, to bude dosta divno. Postoji čitav niz pesama koje ja ne čitam nikad. I te pesme verovatno ne bi bilo moguće pročitati kroz bumlanje. Nekad mi naruče tu neku pesmu, pa se onda ja svađam, neću da čitam i tako da. Ovde ima delova koje ja ne pipam.
Znači, ko zna, možda ću za neku godinu čitati, ali ono što je napisano u nekoj, sad da kažem, formi bajalica, tužbalica, što je u Rimi, ne bi mogla tako da čitam. I to retko čitam. U romanima se, i to je svedočenje pisaca, u romanima, dakle, imamo likove, dakle, pisci kažu ovako, najteže nam je da postavimo likove, a kada postavimo likove u knjizi, onda sve kreće svojim tokom, jer onda mi prestanemo da razmišljamo i samo pustimo likove da rade to što rade. Pa onda su, kad su pitali Pekića, kaže, u vašoj literaturi, kaže, vaše likovi ne prolaze nešto mnogo dobre, znate šta je Pekić odgovorio, pa kaže, bit će da su nešto gadno zgrešili. Tako da, to je tako u ovoj književnosti koja u romanima koji ne izgledaju kao tvoj roman. Ovde ima likova, ali je toliko sve izmešteno da naprosto upravo zbog te izmeštenosti i mogu da te pitam ovo. Kako su se formirali likovi u tvojoj knjizi? Da li su oni bili već formirani u tvojoj glavi i tvome iskustvu, pa si ih onda prekrila, obavila rečima da bi oni postali vidljivi, ili si ih rađala u istom trenutku sa ovom knjigom? Pa kako koji? Inače, i postoji jedna, to, ja tek vidim tu razliku, nemam ovo mnogo veze s tvojim pitanjem, ali ima veze sa kontekstom pitanja, a to je nešto, pitanje napetosti koje postoji. Znači, spomenuo si Pekića, postoje veliki fantastični romanopisci koji su imali drugu vrstu formalnog obrazovanja nego što imam ja. I neki što sada dolaze posle mene, kojima sam ja bila profesor, što ne veze s temom. A to je što smo mi obučeni da proizvedemo napetost i da ekonomično uključimo likove u tu disciplinu kojom se bavimo, koja se tiče, zapravo koja je primenjena, tiče se izvođačkih delatnosti, znači drama i scenarija. Uopšte ne govorimo o tome, o kvalitetu, neko može da bude izvanredan, neko može da bude osrednji zanatlija, neko da može da bude fenomenalan. Nije u tome stvar, ali svi smo prosti tu istu jednu određenu vrstu obuke, ne drže svi, ali evo, nekolicina profesora to drže. I onda je to stvar, evo sad se upravo isto nema veze, odgovorit ću na pitanje, ja sada se javlja jedna nova generacija koja ima tu sposobnost održavanja napetosti od početka do kraja. Nema veze s decom, nije uopšte bitno kakvi su romani, jesu li, ja računam na te ljude i čekam da napišu sve bolje i bolje stvari, oni su mladi i sve to. I u suštini, pitanje samo, sad se vraćam na suštinu, ima veze sa nečim što se naziva dramaturgija, odnosno šta je sukob. I to je, opet ima veze sa Aristotelom. Znači, šta je sukob? U čemu je sukob? I šta hoće ti ljudi? I onog trenutka prvo se postavlja u ovoj priči pitanje porodice. I sve kreće iz tih perspektiva. I onda nije bitno što sam ja posle puno toga nisam ni ubacila, to ne postoji tu, jer postoji jedna perspektiva tog malog besnog deteta koje se izigrava da je žena ili devojka ili gospođa, nije važno. Građanka, da. Ali je, su likovi već formirani i oni se na punktovima pojavljuju i dejstvuju potpuno pojavni su. Znači, dovoljno je par karakterističnih detalja i neki čak nemaju repliku da bude potpuno jasno o čemu je reč. Znači, opet, od početka je bilo jasno da će to biti samo porodica, a onda su ulazili razni drugi. Neki čak nisu, kad je u pitanju sama priča, neki čak nisu najbitniji za sam život protagonista, jel? Ali su bitni za takozvanu temu ideju. Jel, ono što bi rekao, jer, da li je to rekao Toma Akvinski, postojanje nečega i njegova suština su dve odvojene stvari. Znači, ono što je bitno za suštinu. Znači, tu ima
perifernih likova u tom narativu te jedne priče, koji se pojavljuju jer je trenutak bio strašan ili blistav ili radostan u tom smislu. Hoću reći da je ta vrsta uslovno rečeno sporednih likova, zapravo to su više likovi funkcije nego što bi bili likovi koji nose radnje. Apsolutno su likovi funkcije. Znači, tu ima likovi koji su kao u bajci, koji su značajni jer su odveli ličnost na taj put inicijacije ili na put na skretanje, a ostali su funkcije. Znači, oni samo služe da bi se osvetlilo određeno osjećanje sveta. Znači, ali nije sad to izabrano bez veze, koji izabrat ćemo ovaj lik, a možda li smo ovaj ili onaj, ne. Zato što je opet dramaturgija, ti likove možeš da biraš kroz moment filozofije, jeli, da budu egzistencijalistički likovi, mogu da budu likovi, sad jedno od podela, mogu da budu likovi koji su nepredvidivi, razvijaju se pred našim očima kao kod Čehova, a mogu da budu oni likovi komadeške koji su sami po sebi funkcije. Ovde ima svih, tu sam sve ja stavila unutra, zbog toga što je to knjiga, nije drama. U drame bi već bilo malo teže i ja sam to radila, polazila to meni za rukom, ali bilo jako teško ovima što su, to sad mora da režiraju. Glumcima ne, pošto dijalog meni ide od ruke i uvek je jasno šta taj hoće koji nešto kaže. Znači, ona osnovna pitanja, šta taj hoće, ko je taj i šta hoće. Ali iz različitih žanrova i stilova su ulazili, ja uvek volim tako sa tim da se igram, ovde sam mogla da radim šta hoće. Znači, ima i arhetipskih likova, ima hobnih, ima fatalnih, ima šaljivih, ima grotesknih, tragičnih, ima svega i svi su tu tako se uhvatili u kolo. To mi je bilo veliko zadovoljstvo da radim i to očigledno je čim čita to neko, očigledno sam uspela u tome da to prebaci rampu, opet jedan pozorišni izraz. Ok, opet bih dao sebi reč, jedno dva minuta, a ti pripremi sledeće čitanje. Naime, u onom malo pre, onom primeru sa sudijom i svedokom, pomenuo sam tu postoji neki paradoks, ali čini mi se da ga nisam izveo sasvim do kraja. A taj paradoks glasi da na pitanje šta se dogodilo, odgovara zapravo samo jezik. Dakle, osim ako nije snimljeno filmskom kamerom, na pitanje šta se dogodilo ili šta se događa, odgovara samo jezik. Nemamo ništa drugo sem jezika. E sad, sam jezik u sebi krije silne zamke. Recimo, jedna od tih zamki je što jezik uvek teži jednoznačnosti, ali uvek teži jednoznačnosti. Dakle, mi čak i kada pričamo sami sa sobom, hoćemo da tačno znamo šta smo rekli. Dakle, ja sad hoću da vi mene razumete upravo na onaj način na koji ja razumem samoga sebe. Hoću jednoznačno da se izrazim i hoću jednoznačno da budem shvaćen. E, ali problem je što to ne biva. Problem je što je to nemoguće. Problem je u tome što je jezik uvek, ali uvek, bez razlike, uvek višeznačan. Posledica tog saznanja, posledica te svesti o tome da je jezik uvek već ekvivokan, da u sebi sadrži uvek više glasova, dovodi nas do sledećeg paradoksa. Ali pazite, strašnog paradoksa, a to je da jezik prethodi stvarnosti. To ide protiv svih naših intuicija. O čemu ovaj čovjek priča, zapitao se 100% neko od vas, a naročito onaj zadnji deo mlađih ljudi, garantovano. O čemu on priča? Kako jezik može da prethodi stvarnosti kada mi svi ovde već, uvek već, živimo u nekakvoj stvarnosti? Da ja ne bih tupio, odgovor na to pitanje je zapravo u knjizi Milene Marković. Dakle, ako neko u ovoj književnosti uspeva da svede jezik na čist kostur, na kost, na strukturu, pa to je Milena Marković. Kako u svojim pesmama,
tako i u ovom romanu o dramama bismo mogli da pričamo, ali ostavimo drame po strani. Međutim, samo pod tom pretpostavkom da jezik prethodi stvarnosti, još jače, da jezik konstituiše samu stvarnost, i još jače, da jeziku ne prethodi ništa osim samoga jezika, dakle, samo pod tom pretpostavkom čitanje ove knjige dovodi do onoga ka čemu nas sama knjiga vodi. Ove kratke rečenice, ovi uzdasi, ovi krici, ovi, ponekad ne znam ni sam šta je to, ove rečenice nesumnjivo imaju značenja, znate? Ali često imamo i nabrajanja, tape, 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 dakle, reč, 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 pa recimo 10 reči jedne za drugima. Reči imaju značenja, ali pre svega u jeziku rečenice su nosioci značenja. Kada čitamo, dakle, Milininu knjigu i kada naletimo na to bombardovanje nabrajanjem, bap, bap, pa kao da piše čekićem, kao da piše čekićem, dobro mi idu ova poređenja, jednom sam rekao da piše noževima, a sad sam rekao da piše, da piše čekićem, čekića, jezikom čekića, dakle, onda shvatamo da ni jedan jedini red, ni jedan jedini stih ovog romana ne sme da bude bez značenja, jer ostane li bez značenja i jedna jedina rečenica u ovoj knjizi, a grofu Tolstoju može da se omakne da ostane bez značenja, grof Tolstoj piše na 600 stranica, pa ako negde sklizne, sklizno je, mada je on toliko veliki da mu se zapravo to ne događa, ali neka sklizne neka. Ovakve knjige, ovakvi pokušaji, ovakvi poduhvati ne dopuštaju ni jednoj rečenici da ne znači ništa. Jer ako jedna rečenica ne znači ništa, zarazit će i ostale rečenice i onda priča truli. E pa ova priča zapravo ne truli. A sad ti. Ja nastavljam dalje da sa ovim jednim velikim delom, pa ću onda jedan sa kraja, pošto sam, to sam uvek htela da čitam početak i kraj, nego onda ima više sagovornika, ne mogu nego moram kraće, a sad ovde ću čitam početak, kraj, pa ko živ, ko vrta. Jednoga dana rekla sam maminoj sestri da oni stariji puše. Prevarila me, davala mi uštipke i pitala me onako kao usput puše li oni. Ta kuća nikad nije bila završena, imala je ploču preko, a na ploči šator. Te noći su me sestri i braći izbacili iz šatora da idem u šumu. Kolika je bila to šuma čitavih 10 metara, a u njoj zmije i pacovi, automobilske gume i rolne guz papira i kora od lubenice, gde su tvrđave zamkovi, gde je moj junak da me izbavi, tu ima mnogo rođaka, braći i sestara, žilavih ujaka, ujni što laparaju, oni jedu brže i pričaju brže i kolutaju očima, puše cigarete, imaju menstruacije, tuku se, piju, idu na logorske vatre, plaču zbog roditelja, plaču zbog nečega što ja ne smem da čujem, samo ja najbolje plivam od svih, ja sam u moru. Ja sam u moru lepotica. Gledajte, ona je u moru. Ona je visoka i crvena okosa. Ima zelene oči i duge prste na rukama. Ono na kamenju nisu guzate sestri i rođaci što kolju lubenicu, oni ne postoje. Ja sam došla tu sama, sama sam došla na svet, sama sam došla da sve očaram. Ja sam sa broda, ne, ja sam iz jedne kuće. Jedne kuće na steni, jedne bele kuće sa plavim prozorima, imaju stepenice do nje. Idu od mora. Ima pećina ispod nje, ja imam šešir i tešku pletenicu do ispod kolena, ja imam sandale i visere oko gležnjima, ja pucam iz puške i soko mi sleće na ruke, orlovi dolaze kod mene, iz usta mi jedu, a vukovi me prate i čuvaju. U moru sam, mama, ne želim da izađem i jedem lubenicu, ne želim da gledam to meso iz kog sam potekla, nisam od vas, ja sam sama došla, vi ne postojite. Topli ružni grad u upekloj dolini, u gradu smokve i lorber, kuće i terasa bez ograde, one su, moje sestre, sve guzate uskih strukova sa jakim kosama i obrvama i jakim dlakama na rukama, samo leže tajno, puše na terasi bez ograde, jedan dan samo jedu, jedu, dva dana gladuju, dugo su u kupatilu, sede i dižu noge po dušecima, postanu brze i siktave, mirišu se, kupaju, smeju, briju dlake brijačem. Kad pipneš im naglaticu, ona je oštra i dlake sve više rastu. I nešto oštro i slatko miriše od njih. I stalno im je dosadan. Deda je strašan, on mumla i pipka po grudima i oko rupice. Deda je đavo, to je čikica koga guraš od sebe kad te dohvati iza kuće. A te noći su divne. Sa kućom punom ljudi koji viču, koji se nazivaju moja porodica. Jednom kad nema mesta za spavanje, spavam kod baba tetke koja nikad nije skinula crninu za sinom, snajom i unukom, što ih je pokosio zaspali Turči na autoputu. Kada se majko krenula da sinovima doda sendvič i sok. Taj dečko što je preostao iz automobila nije dobar dečko i sve mu puštaju.
Baba tetka kaže, moram da se operem, da se ne upalim, stavlja korito na sred sobe koja se retko koristi, ja se skidam pod punim svetlom, a onda ona zove unuka da gleda moju ribicu i on se smeje. Ja sam sa planine, tamo sam jahala divlje konje i cveće je opojno više od mene. Ljudi dolaze da me vide, imam crnu kosu, jake obrve i belu put. Vidite me, bednici, ja sam čarobnica sa kosom da ispod kolena, koja kad se veže kao bič, kao prut. Mene sve zveri znaju, ja sam ratnica planinska, ukrotiteljka vukova i medveda i zmija. Te guzate lenje, devojke moje sestre, pričaju onome stalno. Da li mi je neko već ušao unutra? Da li je i to dosadno? Bistra ledena voda teče preko oblutaka, ja je gazim, a rekli su da čuvam stomak. Žensko sam dete i ja je gazim i kubam se u njoj. On dolazi, on je tih kao da je nem, ima oštru bradu, svetle oči, nosi šešir i nož za pojasom. U bistroj vodi je moj rođak i jedan drugi na drvetu. Oni imaju noževe, svi u gaćama. Ja nemam oštre dlake, ja sam ćosa ćosava, slabe kose i obrva, ja sam jedna dobra devojčica, puna sam ko jaje na oko, puna sam kao lubenica, prazna sam kao oblaci, kao krnji lavor, klizava kao punoglavac, nema više tvrđava zamkova, provalije, duboke vode, sve u nogama, rukama, guzici, glavi, telu. Nesto je čitav čudesni svet, ima samo jedno telo i ja sam u njemu i želim farmerke sa cvetovima kakve nose starije devojčice. On je došao u školu, za glavu više od svih, vidi se da ga je mama obukla i opeglala. On ne može da se ne smeje, njemu se osmeh preliva iz debelih usana, šake su mu ogromne preko pola klupe, jabučica mu je košljiva ko kesten, on dolazi na rođendan i moja sestra se naginje sa baklavama i ja vidim magle mu se oči i svima njima. Imam haljinu iz mamine mladosti, prvo mislim da mi dobro stoji, onda shvatim da izgledam smešno nedoraslo. Imam roze sjaj za usne i stan mi je ružan. Jedna je pitala da li se selimo. Stalno izgleda kao da se nismo raspakovali i uvek nešto jako miriše. Ima puno ljudi u tom stanu i ja nemam veze sa njima. Ja sam umetnica. Mene će ljudi da zapamte. I svi će da plaču što mi se nisu divili. I svi će da budu bedni. A ja ću da budem u velikom potkrovlju i imaću ruske hrtove. On ne čita knjige i obrije glavu i pije pivo ujutru i govori gluposti, ali su mu ruke tako divne i svaku loptu ubaci u koš i ne znam da li mi se podsmeva. Stalno se držimo za ruke, ali on govori kome se sve sviđa i viđa jednu iz srednje škole. Ona ima duge noge, ne vredi što znam da ide u mašinski obrazovni centar kad odlazim da prošetam za vreme velikog odmora, a on nije bio na časovima u zapljivanom prolazu između zgrade, oni sede. On je na kamenom zidiću, ona je pored digla nogu u uskim frula pantalonama i on gleda kao pas potuljeno i žudno i opasno. O, kako ja sve mrzim, mene su tu ostavili, ja nisam kao vi, ja ne znam kako sam došla u taj ružni stan što smrdi. Ja volim konje i hrtove i pišem u stihu i nosim stvari koje ne želim, koje su imale starije sestre one sa guzicama. Lenje krave što stalno pričaju onome, cveće više, ne znam ni drveće nebo, ne vidim ni bunar. Moji su dani kratki i sumorni, da li me je neko primetio, jesam ni na listi najlepših u školi, čuje li mi neko krčanje u stomaku, smrdi li mi iz usta i pazduha. Ja živim u Argentini, u staroj kolonijalnoj kući, imam freske i tapiserije po zidovima. Doge me lenjo prate kroz velike sobe. U zatvorenom dvorištu pod kolonadama je kamenje kroz koje raste trava. Imam četvoro dece i ta moja deca umeju bračkom da pogode sve što se mrda. Imaju jake kose i obrve i puna usta i velike oči, stalno pevaju, sve su dečaci. Na prozorima su vitraži, dok ih zamišljam, oni se magle. Ja vidim njegove ruke i dugačke mrke noge i debeo vrat i zovem ga, o kako ga zovem da dođe. Čujem ih noću u školskom dvorištu, kako ciče i urlaju, dok ja sedim pored prozora i čitam besmrtnu literaturu. I dalje me uzima za ruke i čeka ispred muzičke škole, ali nešto između mene i njega, nešto mi je ušlo u usta što kaže pogrešne stvari, ono što želim neću imati nikad. Nešto me uzelo ispred zgrade su mladići s hladnim očima. Pored njih treba proći uspravno i ne klecati. Mama kaže ne izazivaj, ko izaziva sam je kriv. I da li sam najlepša devojčica, ne ima onih nekoliko koje su zaista vrlo lepe i to mi nije dostižno, to me boli na smrt, treba biti poseban. Beli buljavi Artur Rembo me zove i pruža ruku. Čekam da se ukaže prilika, samo čekam i dočekaću da probam sve od života, makar bio kratak, da upalim sveću na oba kraja. Ćopavi Bajron je ispod jastuha, Blake kliče sa zidova, Šeli šapuće u tami, ulica je tako prosta. Opasna deca ne sastavljaju lako rečenice, ja čitam Lot Ramona. Ja sam obećena devica sa crnom trakom oko vrata. Upisujem gimnaziju gde nikog ne poznam i niko mene ne poznaje. Tu su bolje obučene devojčice iz centra grada koje već znaju sva mesta. A ja se pravim da znam i onda stvarno upoznajem ta mesta. I najgora sam od svih u školi, konačno sam prva na listi. Mama pušima, pre nego što zapalim, oližem cigaretu kao što ti radiš, mama. Vidiš da sam nešto naučila, isto sklanjam kosu iza ušiju i mašem rukama. Ti si pričala kako si bila najlepša, eto ja nisam mama.
ti si pričala, si skakala sa mosta u reku i najbolje plivala, ja sam skočila još dalje, mama, gledaj me, dušo moja. Kad si me vodila na karate, ti si otišla u prvi red da radiš najbolje, a ja u poslednji da ne radim ništa, nego da budem negde drugde, mama, negde gde nema tebe. Ja sam prva koja duva marihuanu i hašiš, mama, ja sam prva koja pije tablete sa votkom i pivom i veke i štok, ja sam prva što izlazi sa starim mladićima, šta te briga što menjam gaćice dva puta dnevno? Menjuju mi se gaćice, šta mi se zagledaš u gaćice, džukelo, čujem, kažeš mi, dušo moja, ja ne mogu da te gledam i neću, da ti vadim dlaku sa leđa, idi pa se okupaj, mama, mrzim da ti tražim dlaku ispod plećke, tvog ispravnog brushatera, zašto si vezala tu divnu kosu cvetnom aramom od moje haljinice, zašto ideš zarozana, zašto viče ženo, mama, zašto si stalno kod kuće, mama, ništa ti ne vredi, ja se već uveliko jebem, mama. Zveckaju lanci, kroz žitko blato, zapenju za korenje, crni pas nije veći od mene, sela sam na crnog psa. Heroin je divan, mama, kad bi samo znala kako lak korak daje. Uopšte ne gazim na petu i mazno telo. Nisam krava, mama, i ne lupetaram, bila bi ponosna kako sam dama, mama. Muzika mi dolazi duboko, unutra me uzima. Svi pevaju o meni i za mene, jedan od njih će da dođe i da mi pruži ruku i da me odvede i spase. Bolje da budem neko ili da umrem, mislim, dok se penjem na četvrti sprat svakog dana i nosim starijima kese sa obe ruke i govorim, dobar dan, umri baba i hoću mama, poješću supu, ja te mrzim i ne pušim, lažu. Samo čekajte crvi, ja sam za veliki svet. Ja nemam džeparac, kad ti nešto treba ti traži, kažu oni, imaš kod kuće da jedeš kuvano, kad ti nešto treba ti traži, kažu oni. Muzika mi sklanja medveda sa grudi i pčele iz očiju i zemlju iz usta. Ja padam na kolena pred njom i nema nazad, anđele pruđuju ruke. Dok me počne da lupo radijator, ona sa drugog sprata, mora da uspava dete. Gledajte, ona u Londonu i ima crni frak ili kimono i traku oko vrata. Niko ne zna kako se zove, svi žele da ih pogleda, la la. U pravom Londonu tog leta Italijani idu iza mene i šapuću bela bela. Jedan čudni čovek zove mene i drugaricu da budemo modeli za frizuru. U pravom Londonu počinje rat i svi naši ljudi sede i gledaju vesti. A ja kažem, mama, sad kad je počeo rat, mogu li ja da ostanem u Londonu i budem model za frizure? Šta ti pada na pamet, kaže ona, govedo glupo. Sada stalno pišem i ne volim nikog, ne umem da učim, teško mi i nisam dobar đak, nema nazad. Ja samo hoću u grad da igram celu noć, dok tamo negde blizu, daleko, pucaju, ginu, grabe decu na prsa i beže. Ja samo hoću da se obučem u crno, stavim traku oko vrata i idem u grad. I tamo na ono mesto da mi puste pesmu koju znam, pa da me svi vide. Tate na puču često, ja mamu prevarim, pa izađem, a kada on dođe, on me vređe i viče, ja mu kažem, skočit ću kroz prozor, on me kaže, skoči. O, skočila sam ja odavno, tata, samo ti to ne znaš. I skočit ću još i dalje, i dalje, i dalje, do kraja i preko kraja. Ti si, tata, čoveče, rekao meni kad sam imala goli stomak, jer hoćeš da budeš redska, jer to hoće. Ne da nisam redska, nego me svi redari znaju, tata, kad odem na to mesto. A taj moj dečko pevač u bendu, tata, ispod ušiha ima orahe, pa posle jebanja svaki put gleda da li je skrco orahe i ne samo što gleda, već svima pokaže, tata. Pa nije to šala, orasi su tvrdi, tata. Na more me ne puštaju da ide, moram na selo, vinograd se širi, mora svi da rade. Neko mora da gleda bebu od sestre, a ja ga mrzim. Stavljam ga na krevet i on sedi mirno dok se ja na moru. Nema više belih kuća, samo ja imam dobar kostim i svi se pale na mene i ja igram celu noć i onda pristane jedan brod, ne brod nego jahta, ne nego jedrenjak i tu je jedan mladi Francuz od prošle godine. Preplano i pokvarenog i hladnog pogleda što me pozvao na ostrvu, ja sam isto čuvala ovu posranu bebu. On ima brata, u stvari druga. Drugi ima zelene oči i dugu kosu, ja s njim idem s kamena na kamen, imam crni bikini i lančić oko gležnje, onda ja skinem kostim i skočim u bezdanu vodu, beba sestrić pruža ruke prema meni i pada glavom na kameni pod. Tata i mama me sad puštaju, imam ozbiljnog dečka starijeg. On je tako ljubazna sa njima i ima kosu do dupeta, crnu gustu. Pa mu pletem pletenicu kad se pukne i opet nije to ono. Jednom dolazi kod mene da prespava, roditelji odlaze na sahranu da se druže, mi kuvamo čaj od maka i nema nikog, sama sam na spratu. Tu je samo slaboumna uredna ženica što je čitav život provela sa majkom koja je bila kapa u logoru. Ona mi zvoni na vrata i kaže nije mi dobro. Ja odlazim kod nje i dok stignem da zovem hitnu pomoć, ona mi umre na rukama hitro i lako, kao da je ptičica zalepršila. Dolaze komšije sa svih spratova, kažu treba zvati policiju, ona nije imala nikoga. A meni se sve divno vrti. Dok dečko sipa u klozetsku šolju čaj i sve što je imao po džepovima, život je preko mere uzbudljiv. Mladi policajac mi se udvara, a nečija duša je zalepršala, ja čak vidim u uglu sobe, u senci lampe na goblenu, lede i labu da vidim dušicu kako leti radosno preko zgrada, prema reci i opet, nije to ono, a možda i jeste. Gde je ono?
50 minuta smo do sada skrckali, ko one orahe. Ovaj, 50 minuta, dakle, mi govorimo. Ja bih, Mileni, postavio još samo jedno pitanje koje se u mnogome tiče ovoga što je pročitala. Ali pre toga ću joj pitati, jesi ti mislila još jedan deo da pročitaš? Ma lecni, samo da nešto poentiram, ove sam se, ove, lecni. Ali ne moram. Onda bih, ti odluče, ali onda bih dao reč vama. Dakle, ali ovo pitanje mi se čini strašno važno, važnim, to pitanje mi se čini važnim. To je to direktno imenovanje koje pronalazimo kako u pesmama, tako i u ovom romanu. Pazi, Danilo Kiš je govorio da je literatura po svojoj prirodi metaforična, jer zapravo izbegava direktne imenovanja, a kada je govorio o književnosti u totalitarnim režimima i u autoritarnim režimima, on je govorio, kaže, pa u tim režimima pisci ne mogu da pišu otvoreno, niti smeju direktno da se obraćaju, zato pribegavaju metaforama, pa je prema tome književnost u svojoj suštini metaforična. Divnih metafora ima u ovoj knjizi. Ali, Boga mi, kao što smo čuli, ima i veoma, veoma eksplicitnih imenovanja. Dakle, kako odgovaraš na to pitanje? Čemu direktna imenovanja, ako već, recimo, imamo i ovu drugu tradiciju, koju ti, naravno, vrlo dobro znaš? Ima tu sad jedna stvar koja se tiče malo i zapravo ne, te neke škole koje ja pre svega pripadam, a to je ta ja to zovem rebelijonska, uopšte ne znam, evo ti znaš francuski, da li može tako se kaže, može se kaže rebelijonska. Što ne kažeš na srpsko, pobunjenička? Neste, pobunjenička, pa sad to može da ide od Viona, pa sve do ovih nekih ruskih avangardista koje ja obožavam, kao što su, ne znam, Rivin ili Hlebnikov ili ovi Mendeštal, ovaj drugi rolj, i dobro Josip. Znači, to je jedna situacija gde se ti rugaš. Znači, to često osvestim tek kroz prevod. Znači, ima ova situacija sa orasima. Znači, situacija sa orasima zapravo, sa jedne strane, kada to pročitaš, deluje kao nešto potresno. Znači, ti kažeš i ju, a zapravo je to izazov ocu. To je uopšte nije pitanje da li je to tačno. Uopšte nije pitanje. Ne, niti ćemo se mi ovde zabaviti zime da je tačno. Možda bude neka priča, ali je to jedan izazov koji se sastoji u nečemu zapravo što se zove konstantno podrivanje autoriteta, kakvi god bili u ovoj sada esad. U čemu je sad razlika? Kiš se bavio, njega je interesuo sistem, društvo, prosto, sad nema ni tu ni poređenja, ni te vrednovanja, to je njega interesovalo. I u tom smislu je on, ne mogu da čak da kažem da je više cenio, verovatno je to u kontekstu određenom priče, u tom smislu je njemu bila bitnije prenesena. Međutim, kada ti napadaš bukvalne autoritete koji su krajnje vidljivi i nisu sistemski, znači ne proizilaze iz neke frazeologije ili nego su bukvalno, znači ti si napao sada ciglu, lupio si glavom o zid, eto, hoću da probijem zid, evo, Tolstoja smo spominjali, on je napadao Boga, čitav svoj taj stvaralački život. Znači, to je jedna veličanstvena sveta deluzija veličine koju ti imaš kao stvaralac kada direktno imenuješ te koje napadaš. To može biti otac, može biti Bog otac, može biti majka, može biti ljubavnik ili ljubavnica. Onog trenutka kada ne postoji krvi i ploti, znači kada je to kralj, tu onda, osim, ne znam, u žanrovskoj literaturi, pa su tu neki zapleti, bolje funkcioniše prenesena književnost, po meni. Znači, ovde je, naravno,
Ima Kafka, ali to je sad neka druga priča, da sad ne gnjavim. Ok, hvala ti. Evo, dao bih reč vama. Dakle, pre svega pitanja Mileni, može i meni, ali preporučujem pitanja Mileni. Može i Violeti, ali nju ćete naći ovako. Dakle, pitanja pre svega, ali možda i kratki komentari, poneka primedba, zapažanje. Zanimljivo je bilo neko ustane pa kritikuje, recimo. To bi bilo, a to ne, dobro, samo hvalite. Tako da ljudi, izvolite. Ovo je sad onaj čuveni trenutak kada moderator da reč publici, a publika se onako neprijatno ućuti. Ali navikli smo svi na to. Verujem da ima pitanja. Naravno, nećemo se ljutiti, ni ako ih nema, možemo mi i dalje da govorimo, nije problem. Nikako ne bih rekla da je sve vreme gnev. To je sada, ja žestoko prezirem malograđanštinu, kič i svaku vrstu lažne sentimentalnosti. Znači, mislim da je gospođa velika spisateljica Jane Austen veoma gnevna i da je Emily Bronte veoma gnevna. Jednostavno nisu se služili gnevnim stilom, znači to je samo pitanje stila i vi se odlučite za jedan određen način na koji ćete da ispričate priču i toga se držite od početka do kraja. Znači, znate, nema to mnogo veze s nekom sada psihologijom primenjenom i takvom vrstom tupljavine. Znači, jednostavno, šta mislite, jeste čitali, na primjer, Mansfield Park od Jane Austen? E, dobro, lepo. Znači, onaj čovek glavni u Mansfield Parku ide da radi, na Antilima ima imanje, kaže Jane Austen. Šta se radi na Antilima u to vreme? Koja je trgovina na Antilima? Robljem. Znači, samo što se Jane Austen time ne bavi. Razumete? A onda posle, jer je to taj vek, neki drugi su tu malo čas, onda posle imate sada taj vek u kome ja dejstvujem i razni moji, kako bih rekla, duhovni oci i majke, gde ja odem među roblje, jel? Odem svuda, odem u Nužnik, odem dole, odem i gde su biseri. Eto, to je otprilike odgovor na vaše pitanje. Znači, sada bes, šta ja znam, dalje tu samo bes, ima tu svega. Vas je tu nešto mnogo naljutilo, očigledno. Uznemirilo, mislim, ne znam ja. Mislite da ja ne bi mogla da pišem nešto na te teme da nemam problema s decom? Ne, ne mislim. Ali hoću da kažem da su to jako iskušno u tom tijelu. Jer mislim da nije jako da imate više iskustvo da biste pisali... Dobro, to mislimo i ja i Ivan, da. Ali to je jednostavno... Kako da vam kažem, mi smo ljudi koji pucamo iz... pucamo iz svog oružja, ali... Šta god imamo, mi iz toga pucamo to. Svi mi iz umetničkih disciplina, ništa drugo nemamo. Samo ovo što vidite. Treba sada na vrlo malom prostoru da bude jasno ko je kome šta i da se ta osoba, sporedna ili glavna u pripovesti, prikaže sa karakterističnim detaljem i postupkom, što je inače nešto što ja učim studente, da bi se što pre doživela identifikacija i što lakše ušla u priču. Znači, to su prosto mehanizme. E, to su korelacije. Korelacije su zapravo sa moje tačke gledišta, možda sada neko drugi nađe neke druge, ne mogu biti poetske, jer ja sama sebe ne recikliram, nego su u samom sklapanju, znači, strukturalne su zapravo korelacije. E sad, neko ko gleda sa strane može da nađe tematske, motivacione, sigurno ih ima. I prošlo je, kad je to, prošlo je, nije prošlo ni dve godine, verovatno ću ja za 4-5 godina, ja sam već zaboravila decu, još malo, već radim nešto drugo, pa ću ja da tačno nađem, aha, evo ova linija, a onda je išla od Broda za utke za decu, a onda sam, da će, da, nadam se da ću i dalje pisati i tako dalje, a onda od te godine sam krenula da pišem to, mora da prođe određeno vreme. Ovo pitanje što se tiče
Joyce-a isto to tako ne ide kod mene, a nisam primetila, boga mi, ni da ide kod raznih nekih ozbiljnih delatnika iz mojih ove branše koji su tako radili. Znači, vi, osim kad ste vrlo mladi, pa vam se strašno neko sviđa, pa želi, pa osjećate da pripadate toj vrsti pisaca. Ja sam to imala vezano samo za dramu i to vezano za dramatičara Bihnera i više nikad. Znači, ja sam videla način na koji on koristi, na primjer, prideve, boju, na čemu insistira, ja sam rekla, aha, vidiš, vidiš, i onda sam to nešto ja sa tim uradila. Što, na primjer, ne bi niko rekao, ne bi niko doveo sad u vezu te moje prve drame sa tim. Ali, inače, znači, mi učimo sve vreme od nečega što smo pročitali, a inače, uglavnom, se ne počinje stvar tako što ja kažem, aha, tok svesti. Suštinski, mene je za ovu vrstu pripovedanja inspirisao Knausgård, moja borba, koji ima veze sa Joyce-om, ima veze sa Proustom, to su isto njegovi učitelji, koji apsolutno na nivou rečenice, ne govorim ovako ko čovek i ovaj Norvežanin, nego na nivou samoga perspektive i suštine nije ista vrsta pisca ko ja. Ali tu sam se susrela sa načinom da se zapravo je moguće savremenički, sad je ta reč sklepama, život, da se na taj način uzdigne kao što su to nekad radili ti veliki majstori. Ali on mi je dao taj put. Inače, ja najviše volim mrtve, mnogo više od Udiksa. I ako pogledate decu, kraj dece ima na neki način tu jedan malecni omaž mrtvima sa onim snegom. U tom smislu, znači, ali to nije strukturalno, nije formalno, nije u poetici, nego je direktno nešto što mi u ovim izvođačkim delatnostima zovemo omaž, znate, kao film. Snimite i kažete, ovo je sad omaž tom i tom reditelju. Eto, imam i ja mali taj sa onim snegom za mrtve. Ja obožavam to. Ja mislim da je to roman, da je to on uvek nazivao romanom, a ne novelom mrtve, jer tako? Nema veze. Da, neko je to pričao, ko nije to pripovetkao. To je to. Vamos lá.